Možda pozovem hitno. Ajde. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi video. Danas radimo nešto skroz drugačije. Vanka smo, praktički u mom dvorištu u Kamp Rošcu i radimo prank video. Evo se ja javljam za Barbari vlog. Malo vam se tresen, Barbara nas vodi, nema pojma gdje nas vodi, idemo na pečenca. Ej Marko, ti li ti reći gdje nas vodim? Uglavnom, imamo jednu zbolju iznenađenje za tebe. Ko? Mare i ja. Da čujem. Malo ćeš se priplašit, ali... Marija, ti to znaš ili me? Da! Koji si ti smeće, nije vidiš da rekla. Da čujem, Barbara, to je moja live reakcija. Radimo prank video na tebe. Aha. I... Saga, pretjerujete. Ne pretjeruj nas, bilje ti govorim. Znači, tema videa je prank video na tebe. Mhm. I sad idemo u kamp se prošetat. U kampu nas čeka 10 tvojih fanova. Ili ti mene zajebaješ? Snima sebe, ne mene. I oni misle da ćemo mi prankat tebe. Ali ćemo mi prankat njih. Lagano te mrzim. Marko. Poprilično zapravo u ovog trenutka. I Mare. Zapravo izlazim u ovici gdje sad stojim. Poz ekipa. E, poz. Mare se zato skockala. Da, ja sam se uskladila. Da, da. Kad zna da ide vlog sa Barbarom. Dva youtubera onda. Da, da. Na koga si sad pretplatnika? Kako sam ja? 5,700 ja mislim. Bome! Aaaa! Jesam trega, ćemo doći do 50,000 na videu onome. A jesmo? Oh my god, mi je to toliko nerealno zvučalo cijelo vrijeme. Oh my god! Oh my god! Polako! Marko, jesi dobro? Šta ti je? Šta je bilo? Čekaj, srce mi malo... Je Saro? Marko... Nema veze, je? Čekaj, jel ti riba nešto? Ima nja, čak. Dobro. Čekaj, idem zva mater. Da pozovemo nekoga. Mi majko, oni su trivali. Marko, je dobro? Reci. Popij malo vode, aj. Je dobro? Možda pozovim hitno. Ajde. Jebate, pa rekao sam da ga neću baziti. Di mi je mobitel? Nisam ga smijel. Di mi je mobitel? Bolje. Marko, jes dobro? Evo, sad ću nazad hitno. Sada će, mate. Šta ti je? Ništa preka! Bog te! Pa ima, daj ko me bacija. Se mi je stalo, ej, ne mogu. Kralje. Sada znate, Barbara vas je privarila. To je moj prank, ljudi, na vas. Prankam vas, nismo prekali Marka. Tako da je Barbara kriva, ne ja. Ja sam te više gurnit. Hvala Mare. Tako da je... Ono, osoba koja je uzrokovala Marku da ga zaboli srce. Ja se stvarno tresem, ali dobro. Da. Je, iznapali da li ste ga dobro, ljudi. Ima, kako ste vi došli da je nas to Barbara kao zvala? Da, naravno. A to je bilo sinoće. Posebna poruka. A, za one. A, htjela sam da Marko ne može vidjeti ta Insta story. Može, to može. Da. Udne smo. Uglavnom ljudi, moj prvi prank video uspješno napravljen, nisam prankali Marka, nego sam prankali sve ljude koji su došli prankat Marka. To je veliki twist bija i uglavnom, jeste se iznenadili ljudi? Mi smo, jeste se stalo!
Vi ste se stresli. Da, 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 genijalno, ovo je bilo top top, ovo, ja sam se sprenkao. Samo što nisam znao doslovno ništa, da će iko doći, nisam znao. Ja sam u to sam sve javila zadnjih 5 minuta, njemu je to isto bilo iznenađenje. Sad vam na putu do okruka. A sam vi svi iz okruka? Ne. To je s tebe, znam da vi ste iz planu, ali? Kako ste vi došli svi vamo? Auton. Auton, sam... znači Barbara. Hoćemo se slikat za moj svi. Amo svi zajedno, aj. Marko, da čujem tvoj utisak na ovaj prank. Užas. Ne znam šta je palo na pamet da to radi meni, ali ajde dobro, mislim, tako se, ja najbliži. ono drktanje nije bilo fejkan, ono je zapravo... Nije, zapravo ima neku bolest treskavice, pa onda ajde. Sačuvaj. Dobro je bilo, super. I jedva čekam vi kako će to sad ispasta, ajde. Mini intervju. Ali ti ste bili iznenađeni. Kako se osjećate? Nije, bilo mi iznenađenje, ali bolje da mi je rekla jer bi vjerojatno na onoga momka što me bacio, ja se izdera jer zašto bi me bacio. Ali dobro, sad ste dobri da to stalo. Je, sad super, sad smo super. Friendovi. Bilo očekivano. Je. Mare, šta ti kažeš? Pozdrav ekipa. Ja sam vjerni. Ne vjerni, nego kako se to kaže. Ja sam bila dobra i ja nisam Marku ništa izdala, znala sam tjedan dana. Tjedan dana mu nisam ništa rekla, zato treba postao karakter, dovoljno čvrst. Ja sam stvarno dobra prija Barbari, Marku nisam dobra sestra. A nije, jesi. Divna. Uglavnom, ljudi, to je bilo sve za ovaj video, nadam se vam se svidio. Moj prvi prank video, sam prezadovoljna kako je ispa. Ne zaboravite lajkat, šerat i komentirat. Vidimo se sljedećem videu.